pratite kanal Glasa javnosti. U Srbiji na granici apsolutnog siromaštva živi 7% stanovništva, odnosno gotovo pola miliona ljudi. U riziku od siromaštva je gotovo četvrtina stanovništva. S druge strane, godišnje se u našoj zemlji baci prema nekim procenama oko 250.000 tona hrane. Već i sami ovi podaci govore o nekim mogućnostima za rešavanje pomenutih problema. O tome razgovaramo sa našom gošćom, a to je Katarina Žigić-Blagojević iz Banke hrane Beograd. Dobar dan, dobrodošli i hvala što govorite za Glas javnosti. Hvala što ste nas pozvali. Evo za početak, Banka hrane, već samo ime nešto o tome govori, ali recite nešto više o vašoj organizaciji, koji su ciljevi, motivi, način funkcionisanja, šta možete o tome reći? Pa Banka hrane Beograd je humanitarna organizacija čija je misija smanjenje siromaštva i gladi u Srbiji. Osnovana je 2006. godine i osnivač je Radmila Ivetić, koja je već godinama praktično najbitnija osoba kada govorimo o banci hrane. Pomažemo preko 250 drugih humanitarnih organizacija socijalno ugroženih građana i 110 organizacija od tih 250 imaju za članove osobe sa nekim oblikom invaliditeta. Delamo na čitavoj teritoriji Srbije, imamo jedan mali tim. Banka hrane Beograd je zapravo spona između kompanije donatora i drugih humanitarnih organizacija i pre svega to su zapravo donacije u hrani. Fabrički upakovana hrana, to je ono što uvek praktično tražimo od, ne samo od donatora nego kompanije, nego i donatora pojedinaca da bude primat na toj fabrički upakovanoj hrani koja je u roku trajanja. I one se dalje prosleđuju, znači, drugim krajnjim korisnicima humanitarnih udruženja. Recite, kako to u praksi funkcioniše? Vi kontaktirate neke kompanije, pojedinci ili se oni vama javljaju? Šta onda biva sa tom hranom, gde se ona prebacuje? Na koji način to praktično izgleda? Da dočaramo gledaocima, da imaju predstavu o tome kako to konkretno funkcioniše? Pa kada govorimo o donacijama konkretno, kada govorimo o donacijama koje se tiču kompanija i, znači, saradnje kompanija, donatora i drugih humanitarnih organizacija, ili nam se obrate iz humanitarnih organizacija ili nas praktično i sam donator nekad pozove jer postoji potreba ili su čuli neku vest ili žele da budu društveno odgovorni na neki drugi način, da li možda samo uplaćivanje novca ili šta god. Tako da na taj način dogovaramo već da li je sada akcija neka u pitanju, projekat gde se recimo prikupljaju određeni, već unapred određeni paketi hrane ili je to možda neka novčana sredstva za koje se opet, za čiji se iznos ponovo kupi neka određena hrana. Uglavnom to tako funkcioniše kada su neke akcije u pitanju. Imamo dosta kompanija koje doniraju namirnice i pre isteka roka trajanja, tako da uglavnom su to neke donacije koje se dešavaju na nedeljnom, nekada i na dnevnom nivou, zavisi od potreba i donatora i udruženja. Onda smo mi ti koji praktički logistički pokrivaju čitavu priču. To znači da pravimo jednu organizaciju oko preuzimanja. Ako je potrebno nekoliko dana za transport ili za preuzimanje od strane organizacije, jer obično znate te organizacije često nemaju mogućnost transporta, moraju razgovarati sa nekim možda gradskim vlastima u svojim mestima, s obzirom da pričamo o široj teritoriji Srbije, ne samo o Beogradu. I samim tim neko već ima prevozno sredstvo, neko ne. I u skladu sa tim se dalje funkcioniše. Ako je hrana u nekoj većoj količini, ona se smesti u naš magacin, sa kojim de facto često imamo problem, s obzirom da nije da su baš svi onako voljni da pomognu kada su ti magacinski prostori za neke verovatno nevladine organizacije u pitanju, makar je to naše iskustvo, jer smo godinama koristili besplatne magacine, godinama smo i plaćali, ali se često dešava, evo sad smo baš onako u jednom problemu što se tiče često magacina. Tako da... U kom smislu problem? Problem u smislu da se često desi da prostori, iako platimo, naravno Banka hrane Beograd ne funkcioniše sa nekim ogromnim sumama i prosto ta neka sredstva finansiranja su ono što je nama uvek najpotrebnije za neke operativne troškove.
u koje spada naravno i funkcionisanje kada govorimo o magacinskom prostoru. Samim tim bilo bi fenomenalno kada bismo mogli naći neko trajnije rešenje, to jest kada bi neko čuo naš vapaj u pomoć, da tako kažem, s obzirom da 250 organizacija, kako sam rekla, zavise od nas, a mi smo, ne mogu reći da nemamo magacinski prostor, ali se često dešava da posle određenog vremena moramo ili odatle da se sklonimo ili nemamo mogućnost prosto ne nađemo se negde na istoj strani sa tim nekim koje je prosto donator kada govorimo o magacinskom prostoru. U svakom slučaju, za sada, iz moje perspektive, a mislim iz perspektive korisnika, zaista odlično logistički pokrivamo i dnevno i mesečno funkcionisanje nedeljno, tako da negde ili znači organizacije dolaze po svoju donaciju ili smo mi ti koji vršimo transport. Zavisi zaista i od projekta i od akcije. Postoje sada i donacije koje dobijamo od kompanije Deleuze, i to su uglavnom voće i povrće. Recimo preuzimanje iz njihovog magacina ili Delta Agraru u Staroj Pazovi, znači preuzimanje voća i povrća se odnosi uglavnom na recimo nedeljni ili dnevni nivo i tada udruženja dolaze sama po te donacije jer su one svakodnevne, prosto nekako postoji potreba za tim i mogućnost prevoženja namirnica. I kako to funkcioniše? Koliko su, ako mogu tako reći, humani naši donatori, odnosno vaši donatori, organizacije, kompanije sa kojima sarađujete? Da li ima nekad problema u vezi sa snabdevanjem dovoljnom količinom hrane u odnosu na potrebe koje postoje kod tih organizacija o kojima govorite? Pa znate kako, za sada definitivno možda je više donacija bilo tokom pandemije. Jer negde mislim da su ljudi baš onako bili složni i zaista pomagali. Ne mogu da kažem da sada donacija nema, ali definitivno je možda prošla godina malo bila jača u tom smislu nego početak ove. Ali su donatori zaista, mislim, za sada iskustvo govori da su oni otvoreni prosto za saradnju, da negde svi žele da budu društveno odgovorni na određeni način, tako da negde za sada nailazimo na pozitivne odgovore od strane donatora kompanija i nije nam se do sada desilo, makar eto za 2 godine koliko ja radim ovde, nisam imala slučaj da nas neka kompanija baš odbije. Čak i kada sami tražimo pomoć ili kada se oni sami jave, uvek je negde, nađe se neki zajednički jezik kako se prosto reši neki problem ako je u pitanju određena organizacija ili kažem ako je u pitanju neki projekat ili uopšte određena akcija humanitarna. Ali sam htjela još i da kažem malo pre kad ste me pitali, zaboravila sam, kada se radi transport recimo, pošto mi dugo nismo radili pojedince, socijalno ugroženje građane pojedince, kao što nismo ni toliko sarađivali sa pojedincima donatorima. Tako da sada imamo i tu mogućnost gde neka osoba kao što ste vi ili ja poželi da donira, može pozvati banku hrane i prosto na taj način saznati poželi da određenoj ciljnoj grupi, ako je to sad neko ugroženo lice posebno, može donirati određenu količinu hrane, tako što ćemo mi taj prevoz organizovati, jer od skoro imamo, od pre zapravo godinu dana, funkcionišemo i sa jednom taksi kompanijom, tako što pošaljemo taksi vozilo na adresu donatora pojedinca i na taj način hrana stiže do donatora, do pojedinca korisnika, što ranije nije bila praksa. Šta je najčešće najpotrebnije, sa kojom vrstom namirnica najviše radite, ako mogu tako reći, koje vrste namirnica su najpoželjnije, šta je ono što je možda najpotrebnije? Pa ono što je najpotrebnije su osnovne životne namirnice, fabrički upakovane u roku trajanja i to su osnovne životne namirnice. Mi se uvijek nekako trudimo da objasnimo donatorima da je najbolje da se, ako se govori o raznovrsnim namirnicama i to nije samo jedan proizvod, da bi bilo dobro donirati takve količine gde se mogu napraviti prosto humanitarni paketi, gde ljudi mogu recimo sebi kroz te pakete obezbediti nekoliko obroka u toku jednog meseca. Tako da su to uglavnom ulje, šećer, brašno, pirinač, testenine, keks, marmelade i naravno šta god fabrički upakovano što neko smatra za adekvatno, mislim, za davanje. Znači, može namenski donator, bilo to da je građanin ili možda i neka kompanija, da svoju donaciju nameni nekim ugroženim
ljudima za koje zna konkretno imenom i prezimenom, ili porodicama i slično, ili organizaciji nekoj. Da, da, da. Obično se javljaju i donatori sami, imamo sada nekoliko slučajeva gdje su se donatori sami javljali jer prosto imaju potrebu u svojim kompanijama za nekom društvenom odgovornosti, šta god, oni ispunjavaju neke svoje targete, ali negde predložimo mi, nekada predlože on, ili oni samo kažu mi želimo recimo neko udruženje koje se odnosi na decu, nebitno je da li su sad to invalidi u pitanju ili deca bez roditeljskog staranja, na primjer fokus je na deci i onda mi dalje prosto vršimo neku selekciju, trudimo se da ta raspodela bude pravedna, da recimo tokom dve, tri akcije koje su onako kontinuirane ne dobija ista organizacija pomoć, nego da to prosto bude malo drugačije. Često se dešava i da malo više, kada su veće akcije u pitanju, trudimo se i da bude van malo šira teritorija, ne samo Beograda, nego čitave Srbije, jer je na Beogradu uglavnom fokus veći, pa prosto eto, i ta neka udruženja koja su zaista možda i više ugrožena nego ostala dođu do pomoći. I ko su korisnici vaših donacija? Govorimo o tom ugroženom stanovništvu, o porodicama koje su na ivici siromaštva i iz koje kategorije stanovništva obično dolaze? Pa mi pokrivamo sve kategorije socijalno ugroženih građana, a uglavnom to su znači nezaposlena lica, raseljena lica, invalidi, deca bez roditeljskog staranja, penzioneri, samohrani roditelji, tako da eto, to su uglavnom sve one kategorije koje nažalost nisu u mogućnosti da funkcionišu makar u tom materijalnom smislu samostalno. Da, ali na primjer beskućnici, također beskućnici, naravno, da. Kako njima, na koji način, pošto njih je, evo, postoji neki možda i praktičan problem, teško naći, kako to, na primjer, konkretno u praksi funkcioniše? Pa konkretno što se beskućnika tiče, imamo nekoliko udruženja koje se bave isključivo beskućnicima, mi onda njih prosto pozovemo kada prikupimo pomoć, oni dođu po pomoć, bili su često uključeni u naše akcije koje su se ticale Svetskog dana hrane, 16. oktobra, također i Svetskog dana nebacanja hrane, 29. septembra, tako da oni su često uključeni u neke akcije kada su recimo uključene i prodavnice, gde recimo volonteri budu ti ispred određenog udruženja, konkretno su bili beskućnici u pitanju, koji volontiraju tog dana, na primjer, kod kase ili na nekom drugom mjestu u prodavnici i tu prikupljenu pomoć dalje delegiraju gde je potrebno. Da se vratimo malo i na donatore, možete li pohvaliti neke kompanije koje se posebno po vašem mišljenju i po vašim podacima ističu u tim donacijama hrane? Trenutno. A mi za sada trenutno zaista sarađujemo sa svim bitnijim donatorima u Srbiji. Uglavnom kompanija Deleuze, Nestle, Soko Štark, Bambi, Coca-Cola, Ikea, Imlek. Naši donatori su bili i Lidl, i Metro, i Kentucky Fried Chicken. Tako da u svakom slučaju zaista eto, to je jedini restoran sa kojim sarađujemo. Ali, kao što sam i rekla na početku, nije se dešavalo zaista do sada da prosto donator ne odgovori na našu molbu. Za sada, eto, imamo odličnu saradnju sa svima i prosto sa kompanijom Deleuze čak imamo jednu platformu za doniranje hrane koja je i prva platforma za doniranje hrane u Srbiji, koja je prošle godine znači, implementirana, zove se Tanjir po Tanjir, da. I to je platforma u kojoj su uključene kako prodavnice tog lanca, tako i humanitarne organizacije širom Srbije. One su uvezane tako da korisnici organizacija koji su napred određeni praktično prate stanje na toj platformi i zaposleni u određenim prodavnicama ih updateuju svakog dana o količinama voća i povrća koje su za praktično doniranje. Oni imaju 24 časa da prihvate tu donaciju, po nju dolaze, tako da su to već donacije voća i povrća koje se na dnevnom nivou dešavaju i svakog mjeseca prikupimo, to jest spasimo preko 80 tona hrane, što znači da nekako delujemo u više smerova, kako sprečavamo i zagađivanje životne okoline, tako i pomažemo smanjenju gladi i siromaštva. Kakvog je kvaliteta ta hrana, kada već, pogotovo kada govorite o voću i povrću,
Pomenuli smo bacanje hrane, da pretpostavljam da to nije hrana za bacanje, da je kvalitet onakav kakav i treba da bude za ljudsku upotrebu, da i to pomenemo, da i to naglasimo. Pa za sada se nije dešavalo da imamo baš neki problem, mislim, ako se desi problem, mi onda preporučimo prosto da ta hrana ne bude za ljudsku upotrebu, ali uglavnom je to hrana koja je voće i povrće druge klase. I takvu saradnju imamo kako sa Delezom, tako u posljednjih par meseci sa Delta Agrar kompanijom, koji zaista eto, doniraju onako ozbiljne količine voća i povrća sve. Koliko je u Srbiji realna potreba za takvim donacijama? Koliko vi pokrivate tih potreba procentualno? Možete li da li postoji neka procena i koliko je zapravo potrebno da se pomogne ljudima još i više? Koliko je potrebno nekih sličnih organizacija poput vaše da bi se koliko toliko ublažila slika sa početka emisije koju smo pomenuli? Pa znate kako, procentualno baš ne mogu sada tačnu brojku da vam kažem, ali eto, 250 organizacija po puta neke imaju desetine, neke 100, neke i više hiljada ljudi, korisnika, krajnjih korisnika, tako da su to ozbiljne brojke. Nažalost, potrebe su sve veće i veće i negde smo svi mislili da prestankom pandemije korone situacija će se promeniti. Sad iz ove perspektive mogu reći da je možda situacija gora nego što je bila, jer nekako ta pandemija je uticala na mnoge aspekte života, te i oni građani koji možda do nekog trenutka i nisu bili socijalno ugroženi ili u toj meri makar socijalno ugroženi, nažalost, danas jesu. Tako da je korisnika sve više i više. I posebno pojedinaca korisnika je sve više i više, zato što oni su se možda malo i više osmelili pa se i više javljaju u poslednje vreme, ali prošle godine, ako pravimo sada neku paralelu između prošle i ove godine, a ova godina je tek, tako reći, prošlo 5 meseci, ne celih, više je možda sada tih korisnika pojedinaca nego što ih je bilo prošle godine kada je to pandemija bila u toku. Tako da iz toga možete zaključiti kakvo je jasno stanje i slika. I samim tim negde svi oni koji su u mogućnosti, mi zaista apelujemo stalno, imamo jedan sveden i mali tim koji ne može ni da postigne potrebe prosto čitave te situacije u kojoj se nalazimo, ali negde mislim da svako koji iole ima mogućnosti, znači makar i donacijom nekom od kilogram brašna, kilogram šećera, to nekome možda deluje kao sitno, ali ti proizvodi koštaju do 100 dinara svi, tako da negde smatram da svi oni koji su iole platežno sposobni, tih 100 dinara mogu sigurno mesečno da odvoje. Ako ništa, znate, kad vam uvek vrate kusur po 10-20 dinara, napravi se neki fond iz koga se može onako biti i pojedinačno društveno odgovoran, a ne samo da zavisimo od kompanije. Tako da ono što bi bilo idealno je da se na svakom ćošku postave prosto te neke donatorske kutije u kojima se može prikupljati hrana i mislim da to građanima treba da bude i na dnevnom nivou obaveza, a ne samo povremeno tokom nekih određenih akcija, kao što će ovo biti i za maraton, kao što se dešava na Svetskom danu hrane i tako dalje. Drugim rečima, i ovi podaci vaši, iz vašeg iskustva govore o tome da postajemo, da smo sve siromašni, u stvari da je sve siromašnijih i sve više ljudi kojima je potrebna pomoć u našem društvu. Tako je, da. Posebno deci, imamo jedan podatak gde recimo 150.000 dece odlazi na spavanje gladno svako večer. Govorimo samo o Srbiji, ne o čitavoj planeti. Tako da sad zamislite kolika je Srbija, a kolika je recimo Indija ili ne znam. Tako da nažalost siromaštvo je, mislim, onako uzelo maha sve više i više. A što je tužno, mislim, makar mi u organizaciji kroz iskustvo i kroz podatke kojima baratamo, mislimo negde da te hrane ima dovoljno i sigurna sam da bi se i stručnjaci složili, samo kada bi se neka pravilna raspodela radila, kada bi ljudi malo bili ekonomičniji i negde pomislili na nekog drugog, mislim da bi, to se odnosi naravno i na određene proizvođače i ne samo na kupci, tako da ta tema je onako široka i može se pričati dosta dugo, ali u svakom slučaju kogod ima mogućnosti, nadam se da će to makar posle ove emisije pomoći. Šta govore vaši podaci konkretno, da li imate bilo na nedeljnom, mesečnom, godišnjem nivou, koliko tona hrane prođe kroz vašu organizaciju i podeli se ljudima kojima je to potrebno, koliko bilo recimo prošle godine ili ove, koliko mesečno prosječno? Prošle godine Banka Hrane Beograd je prikupila preko 1000 tona hrane u vrednosti od 1.200.000 eura.
A za sada, kako sada ide situacija, da li je tempo neki po vašoj proceni približan ili je to... Pa mislim da je ovaj početak godine krenuo malo možda siromašnije, da tako kažem, nego prošle. Ali s obzirom da se sada nakon pandemije otvaraju nove mogućnosti, pa imamo raznorazne akcije u perspektivi i koje će se do sredine leta dešavati, a i od septembra ponovo. Mislim da će tih akcija biti sve više i više i samim tim očekujem da će tih donacija i količina istih biti mnogo veća na kraju ove godine nego prošla. Eto, to je, nadamo se, makar. Rekli ste da u vašoj organizaciji je jedna mala ekipa. Koliko ljudi je čini? Kako funkcionišete? Da li je to na volonterskom nivou? Kako se finansirate pored ovoga o čemu ste govorili o ovim izvorima finansiranja? Pa, naš tim je mali, čini ga Radmila Ivetić koji je osnivač Banke hrane od 2006. Nisam samo rekla da smo od 2009. godine jedina zvanična članica Evropske federacije banaka hrane. I Srbije. I Srbije, tako je. Ja sam u tom timu već 2 godine i imamo logističara Denisa koji je prosto vozač i logističar i organizator transporta, tako da eto, 3 ljudi čini Banku hrane Beograd. Da li dobijate neku naknadu za taj vaš rad, za vaše angažovanje? Kako pa naknadu to dobijamo samo kroz projekte. Znači, vezujemo se za određene projekte i to su te vrste finansiranja. Kada projekat prosto istekne, nestaju i sredstva finansiranja. Tako da, eto, to je to. Nekada je to volontiranje, nekada imamo i finansijsku podršku, ali u zavisnosti u kom momentu šta radimo. I koji su najčešći problemi sa kojima se suočavate u praksi? Pa trenutno najveći problemi su finansiranje. Sada ne govorimo o određenim projektima, govorimo o opštem finansiranju našeg udruženja, gde nam je potreban eto taj novac za svakodnevno funkcionisanje i magacinski prostor. To je nešto što je zaista onako po mom mišljenju primarno za nas i ne kažem da imamo trenutno ne znam kako krucijalni ili nerešiv problem, ali bi bilo fenomenalno kada bi nam recimo neka kompanija ponudila trajno rešenje, pa bismo od nekoga ko ima prostora i mogućnosti dobili recimo neki magacinski prostor na raspolaganje i na neki duži rok, čak i bez naknade. To bi bilo zaista takođe društveno odgovorno, iako nije hrana, ali to je opet u vezi sa svim ovim o čemu pričamo. A drugo, to su magacinski prostori koji su po 100 metara kvadratnih, 200, nisu to sad neki hiljade i hiljade kvadratnih metara koje su nam potrebne za funkcionisanje. Tako da to bi bilo to što se tiče nekih trenutnih problema sa kojima se izazovima koje pokušavamo da premostimo iz dana u dan. Pomenuli ste da je vaša organizacija član Evropske federacije banaka hrane. Kako ta saradnja funkcioniše i kakva su iskustva u drugim zemljama sa sličnim programima? Koliko vam to znači i koliko je i to može biti neki uzor za vaš rad i za vaše iskustvo? Pa za sada mi imamo sastanke svakog meseca ili više puta mesečno, zavisi od potreba prosto na svetskom nivou. Sada se malo to sastančenje, da tako kažem, malo je učestalo od početka rata između Ukrajine i Rusije, nažalost. Tako da smo tu malo možda aktivniji nego što smo bili, ali su nam i oni dosta pomagali tokom pandemije, kroz razne projekte, načine finansiranja, kroz koje je kupovana ozbiljna količina paketa pomoći socijalno ugroženim građanima. Formirana je takođe ta jedna platforma za praktično, platforma na kojoj smo svi umreženi i svi svoje podatke, godišnje izveštaje, podatke o donacijama, finansijske izveštaje moramo prosto priložiti na kraju svake godine i na temu tih podataka imamo prosto sastanke koji se tiču čitave godine. Ranijih godina je to bilo i uživo, sastajali su se u raznim evropskim gradovima, ja to nisam prosto doživela jer nažalost došla sam u vreme pandemije, ali su bili i razni kongresi i razna okupljanja gde su ljudi zaista onako donosili neka konkretna i bitna rešenja. A što se tiče funkcionisanja u drugim državama, za sada imamo neka razna iskustva, ali ona se uglavnom tiču recimo
određeni marketi, verovatno ste i čitali kao što je bilo u Francuskoj, su dužni da ako imaju kvadraturu koja recimo prelazi 100 metara kvadratnih ili 200, određeni postotak daju u humanitarne svrhe, tako da negde to su isto stvari koje nisu loše. U evropskim zemljama drugim i dosta restorana može da donira ovaj, viškove, kojih je strašno puno, vrtići i tako nešto, gde evo skoro sam saznala da se u vrtićima recimo najveći broj hrane i tog otpada je iz vrtića, ovaj, jer oni prosto nemaju način da doniraju tu hranu, s obzirom da smo već eto i radimo na tom ukidanju ovaj, kako PDV-a, tako tog zakona o bezbednosti hrane, i nadamo se da će se sve te regulative malo promeniti i da ćemo uspeti u toj zajedničkoj misiji da promenimo nešto zaista. Kada ste pomenuli to ukidanje PDV-a, možete li malo obrazložiti tu vašu inicijativu, na šta se misli konkretno? Pa, misli se konkretno na ukidanje PDV-a na donacije, i samim tim donatori će prosto imati više i želje i volje da doniraju kada su negde, imaju tu neku finansijsku olakšicu koji prosto negde bez ikakvog opterećenja mogu donirati određene količine namirnica. U saradnji sa Filantropskim forumom, Banka hrane je i prošle godine tokom Svetskog dana davanja podelila ozbiljne količine hrane u saradnji sa još nekim kompanijama, DM-om, Swiss Line-om, tako da smo ovaj, prikupili velike količine hrane i nastavljamo eto na 35. Beogradskom maratonu 15. maja. Građani takođe mogu da doniraju i na web sajtu, portalu donacije.rs, tako da mogu i prosto donirati na taj način. Biće postavljene i humanitarne kutije tokom maratona, ja mislim gde mogu ostaviti i namirnice, tako da se nadam eto uspehu i tog 15. maja, a nadam se eto da će i to biti, to su sve akcije koje mi organizujemo s ciljem ukidanja eto PDV-a i uopšte pokušaja da promenimo nešto i uradimo. Da li postoji razumevanje za tu vašu inicijativu? Da li ste se obraćali možda nekim zvaničnicima ili nekim institucijama koje bi mogle, koje odlučuju o tome, državne institucije? Pa jesmo, već se dugo radi na tome i ja se nadam da će se stvari u narednom periodu i zaista promeniti ovaj, u pozitivnom smislu. Do sada je dosta problema bilo tokom pandemije, s obzirom da znate i sami da dosta da čitava struktura nije možda bila u stanju da funkcioniše kako treba, s obzirom na eto, situaciju u kojoj smo se svi našli na globalnom nivou, ne samo ovde. Tako da jednim delom je čitava situacija usporena, možda i odgođena i zbog toga, pa se nadamo evo sada kako svi krećemo i budimo se lagano da će se malo probuditi i oni koji se pitaju i donose odluke. Da, to znači da vaši donatori i dalje plaćaju PDV na namirnice koje je, vama tako, doniraju. Tako je, što bi zaista nije pravedno. Nije pravedno, apsolutno, posebno ako se radi o nekim baš velikim količinama, a kao što sam i pomenula na početku, to su sve velike kompanije, one i ozbiljne količine doniraju, tako da negde mislim da bi bilo zaista dobro rešiti više tu situaciju. Pošto ste pomenuli da donirate na području cele Srbije, da li možete da izdvojite neka područja Srbije gde posebno ima najviše ugroženog stanovništva? Pa jug Srbije je definitivno ugroženiji nego ostatak Srbije, ne sada drastično, ali je svakako ugroženiji mnogo nego Beograd i okolina. Mi imamo još jednu, ne mi, ali postoji banka hrane u Kragujevcu, koja se takođe bavi i pokriva jedan deo ove teritorije. Takođe donacije idu preko nas, ali prosto eto i tu imamo negde neku malu olakšicu i pomoć povremeno. To je to. Pomenuli ste trku dobrote na Beogradskom maratonu koji se održava u nedelju 15. maja. Kako će to izgledati? Kada će biti ta trka? Kako će to funkcionisati? Nešto ste već o tome pomenuli. Zapravo vaša želja da ovom inicijativom praktično skrenete pažnju na potrebu doniranja hrane. Trka dobrote će se održati u okviru Beogradskog maratona, 35. Beogradskog maratona, 15. maja u nedelju. I svi oni koji su zainteresovani da se uključe u ovu akciju mogu posetiti donacije RS i tamo izabrati prosto opciju da ostave neki humanitarni prilog za
za ovu humanitarnu akciju. Prikupljena sredstva će otići za 400 korisnika, prikupljenjem paketa humanitarne pomoći za 400 korisnika Društva za sport i rekreaciju osoba sa invaliditetom u Kragujevcu. Već ste također pomenuli na koje još načine mogu ljudi da pomognu. Na koji način i kome mogu da se obrate, gde mogu da se informišu o tome kako mogu da pomognu? Ljudi, a kao i organizacije ili kompanije koje žele. Pa naš telefon 060-525-1925 funkcioniše tokom čitavog dana, kao i Facebook stranica i naš sajt, tako da bankahrane.org.rs. Tako da se na tim prosto društvenim mrežama, kao i na broju telefona, možete informisati o svim onim pitanjima koje vas interesuju i dobiti odgovore za iste. Da li ste sada pojedinac korisnik ili pojedinac donator ili kompanija donator, u svakom slučaju uvek nam možete i poslati mail na naše mail adrese. Mogu i njih da kažem ako smatrate da. katarina.žigić@bankahrane.org.rs i radmila.ivetić@bankahrane.org.rs, kao i donacije RS, a u vezi sa Beogradskim maratonom. Na samom smo kraju naše emisije, da li imate još nešto da dodate, da poručite ovim povodom ili možda da napomenete nešto o vašim planovima za dalji rad? Pa sve one akcije koje su bile aktuelne i prethodnih godina će verovatno biti aktuelne i ove, i nadamo se da će tako biti i da ćemo imati još i više tih akcija. To je obeležavanje Svetskog dana hrane, zapravo dana doniranja i Svetski dan nebacanja hrane, kao i naša akcija Novogodišnja kutija koju smo imali prethodnih godina i sa gradom i sa Credit Agricole bankom. Čitav niz ovih drugih akcija koje će se dešavati u narednim mesecima, javnost će već biti obaveštena putem medija, ali se nadam, eto, i apelujem i na građane i na kompanije donatore, znači i na pojedinci i na kompanije, da prosto i ličnim primjerom, ne samo kažem kroz kompaniju u kojoj rade, nego i zaposleni istih, ako su u mogućnosti naravno, pomisle na nekoga ko nema, i eto, ako ništa na tu decu i ljude koji apsolutno nisu u mogućnosti da čak eto ni večeraju, ja da ne govorim o 3 obroka dnevno ili 5 koliko se preporučuje, tako da prosto učinite neko dobro delo, i ako ne možete da donirate na dugoročnom nivou, onda makar eto posjetite te donacije RS, pa za tih 400 paketa da prosto prikupimo sredstva. Hvala vam puno što ste govorili za Glas javnosti. Hvala vama. Poštovani gledaoci, naša gošća bila je Katarina Žigić-Blagojević iz Banke Hrane Beograd, a neka ova emisija i ono o čemu smo govorili bude ujedno i poziv da pomognete koliko možete. Hvala na pažnji.